Sindikat zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti Vojvodina o pokušajima da se izvrši vlasnička transformacija javno-komunalnog preduzeća vodovodi i kanalizacije putem javno-privatnog partnerstva upoznao je predsednika Republike Srbije Borisa Tadića, predsednika vlade Mirka Cvetkovića, Ministarstvo životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja i Republičku direkciju za imovinu Republike Srbije. Otvoreno pismo sindikat je na ove adrese poslao u sredu 27. aprila, a najavljuju i peticiju za podršku referendumu, gde bi se građani pitali da li su za otuđenje imovine javno-komunalnih preduzeća. Kako je za našu televiziju rekao Zoran Radosavljević, predsednik sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti grada Novog Sada, akcija za prikupljanje potpisa organizovaće se u maju. U javno-komunalnom preduzeću vodovodi i kanalizacija ovoj problematici nisu želeli da razgovaraju sa novinarima. Rečeno nam je samo da će o ovim pitanjima odlučivati nadležni organi. Javno-privatno partnerstvo je bilo da je neko u gradu rekao da ne može da napravi čistač otpadne vode i da je deo preduzeća izdvojio iz javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija i da je udružio svoj kapital sa nekim. Ovakav način koji su oni napravili, ja se izvinjam gledaocima, nedonošće od udruživanja u kojem oni daju 100% kapitala gradskoga, našeg, novosadskog, nekome i to pretvaraju 51%, gradeći se na zakon o lokalnoj samoupravi i statut, stvarajući novo javno preduzeće, a oni ga već imaju, je nedonošće, ja drugačije ne mogu da ga nazovem. I u meni se pojavljuje kao čovek koji određena sumnja da to ima nečega drugog. To je ono po čega se mi protivimo. Druga stvar po čega bi se mi protivili, to sam prvo kao građanin sada govorim. Sad je već najskuplja cena vode u Srbiji. Znači, 1 euro. Ja vas pitam, koliko će cena vode biti kada dođe taj privatnik? To je prvo i osnovno. Drugo, ne mogu da prihvatim da mi nemamo kadrove koji mogu da vode računa o vodovodu i kanalizaciji. 60 godina taj vodovod je pod našom kontrolom.